Meni je uskraćeno pravo da imam ikakav kontakt sa svojim unukom bez presude i suda. Onaj koji ima unuku zna kakav je to osjećaj, a ja moju nisam video skoro godinu i po dana. Nije meni toliko zbog mene i supruge, stariji smo ljudi, umemo da se nosimo sa tim, ali nam je jako teško kad znamo šta je sve našoj unuki uskraćeno. Ona ne može da se viđa sa ljudima koje voli, da se igra i šeta sa njima. Kovčežić uspomena, koja se ponese iz detinjstva, nosi za celog života. U njega treba smestiti najlepše uspomene, a ako to ne uradimo, dete je falično, nema pravo odrastanja.